Poštovani gledalci, sa nama danas Marija Jolić, jedna od najistaknutijih šminkera današnjice, mladih šminkera. Dobar dan, dobrodošla ti meni. Dobar dan, Irena, hvala na pozivu. Kako si? Ova pandemija te nije sprečila da radiš svo vreme. Malo je bilo pauze, ali naravno sada se radi punom parom. Pa, polako se vraća obim posla. Mislim da je sve bilo otkazano i prilike i venčanje i sve, ali sada se vraćamo u normalu. Hvala Bogu. Mlada i uspešna, jednom rečju, nadam se da ti imponuje, diplomirala si grafički dizajn, je li tako? I nakon Akademije primenjenih umetnosti odlučila si da se baviš upravo ovom umetnošću. Kada je sve to krenulo i kako? Pa ne znam tačan trenutak. Mislim da sve mi devojčice krećemo ispred maminog ogledala, bukvalno. Ali to smatram iskreno granom umetnošću. Da li je to lice, platno, samo je druga tehnika u pitanju i materijalu. Dakle, svako lice je onako platno za sebe. Pa za mene svako lice je remek delo. Divno. Dobro. Da li sada nekad uporediš svoje prvo šminkanje sa današnjim radom i kako to izgleda? Kako zapravo upoređuješ? Stalno upoređujem i preslišavam se i osvrćem zato što mislim da ako ne obraćam pažnju šta sam juče uradila, prekjuče, pre godinu dana i ne primećujem napredak, a primećujem, onda to nije to. Stalno se treba takmičiti sa sobom. Da. Dakle, kada si završila Akademiju primenjenih umetnosti, ti si krenula put ove divne čarolije. Pa ja se bavim i dizajnom uporedo, naravno, to mi je primarni posao, ali nekako su mi devojke same nametnule ovo jer su očekivale šminkanje od mene konstantno i kao svaki hobi koji je zapravo jedna ljubav pretvorilo se u posao. Da. Rekla si i sama, kada smo pričala iza kamera, da su te devojke zaustavljale i pitale ko te je našminkao. Dakle, ti si krenula upravo prvo od sebe. Da. Je li tako? Pa, sama sam sebi bila reklama, nesvesno. Kakvi su komentari bili? Pa uvek je bilo pitanje kod koga si se šminkala. Meni je bilo, ne znam kako da kažem, čudno iz razloga što logično mi je bilo da ja to znam i mislim sad ako ja znam, svi znaju, ali to zapravo nije tako. Da je tako, svi bi bili umetnici. Da. Da li od svake devojke možemo da napravimo, to jest ti, da li možeš da napraviš glam damu sa naslovnice? Da li je to moguće? Verujem da sve to traže i sve devojke negde priželjkuju da budu glam dame sa naslovnice. Pa devojke dođu sa nekom vizijom šta žele i uz neku konsultaciju, tipa dok radimo ten, dođemo do nekog zajedničkog cilja, da kažem, šta je maksimum što možemo izvući iz svake žene, a ja se stvarno trudim uvek da izvučem neki maksimum. Još ako ona doda malo samopouzdanja, bit će diva sigurno. Kako se dogovorite u smislu, da li možeš da je kažeš možemo to, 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 a to ne možemo? Ili mora da sve može? Pa, postoje neke stvari koje ne mogu da se izvuku i žene, tipa eyelinera koje je kapak spušten, ali uglavnom se nađe način za sve. Može da se izblenda eyeliner i onda opet dobijemo efekat koji ona želi, ali ne tehnički onako kako je ona prvobitno zamislila. Tako da samo je do šminkera na koji način će izvući ono što klijent zapravo želi. Da li je oblik lica nekada, koji je u stvari najzahtevniji oblik lica ili oblik očiju? Šta je najzahtevnije ili najteže? Pa imamo tri oblika lica. Najidealniji oblik lica je ovalni. Imamo okrugli i srcasti oblik lica. Ja recimo imam srcasti oblik sa tom špicastom bradom. I ono što se teži je ovalni oblik lica. Tako da to važi za idealni, ali svaki oblik lica je lep i može se izdužiti, osenčiti ili šta god žena želi. Što se tiče očiju, da li mogu svi da rade ili ne?
Pa samo je drugačija tehnika kojom će se izvući željena zamisao. Najidealniji oblik oka je bademast, koji imam ja, koji imaš ti. I to je najlepše oko za šminkanje. Učila si od najboljih. Ko su? Hoćemo da spomenemo? Može. Bojan Vukadinov, Laza i Ena Jović su bili moji izbor. Dobro. Trenutno držiš kurs kako našminkati sebe. Kada je to krenulo? Pa ima 2-3 godine, sigurno. Da. Da. I koliko se žene prijavljuju? Kakav je to kurs? Pa to je jednodnevni kurs gde, iskreno mislim da su svaka devojčica od 15 plus bi trebalo da završi, jer na njemu prelazimo dnevni i večernji look koji u suštini svako bi trebalo da zna i znači za ceo život. Bukvalno za jedan dan je to znanje. Da, divno. I verujem da ih sada ima i u većem broju i da se stalno prijavljaju. Da, ima. To nije smetalo sada u pandemiji zato što je to individualno. Obuka jedan na jedan gde prolazimo taj dnevni večernji look i devojka dobija spisak proizvoda koji fale konkretno njenom neseseru. Mene zanima i sadržaj sa čim imam posla. Tako da to nije napravilo pomenje. Nije problem. Da li smo nacija koja prati slepo trendove? Da li ima devojaka koja dolaze, želim to i to? To je videla negde na nekim svetskim mestima ili... Ima. Dođu uglavnom sa fotografijom. To je Kim Kardashian, pretežno. Kim Kardashian vodi. Da li sve budu posle Kim? Posle šminke ili... Pa ne može svako da bude Kim, ali trudim se da izvučem. Dakle, može. Koliko toliko, jel da? Pa da. Preko 50%, da. Da li smo inače nacija koja pratite slepo trendove? Pa evo, što se tiče i šminke. Prošeti se Knez Mihajlovom. Vidjet ćeš da su sve slične. Sve slične. Dakle, moramo da radimo malo na tome da budemo drugačiji. Pa trebalo bi da pratimo. Kako to šminkom da postignemo? Da pratimo neki svoj senzibilitet i svaka je drugačija za sebe. Da. Koliko ljubavi mora da postoje u jednom poslu kako bi nam postao, da kažem, na neki način zadovoljstvo? Ti si puno ljubavi inače uložila i truda u ovaj posao. Pa ja smatram i da ne radim bukvalno zato što radim ono što volim. Tako da nije mi nikakvo opterećenje. U trenutku kada mi bude postalo i ako bude, ja prestaću ovim da se bavim verovatno. Koji su make-up trendovi, verujem da sve dame zanima za jesen zimu? Evo, jesen nam je zvanično krenula, pa šta je to što je in? Pa bakarni tonovi sa brown i burgundi tonovima. Za neke smelije varijante može se ubaciti negde žuta i naranđasta ko ume to da iznese. Dakle, to su te nijanse. Dobro, kaži mi, nesebično na Instagram profilu deliš make-up savete, ne plašiš se konkurencije, pošto nisu svi baš raspoloženi da dele savete i da delete neke tajne, da kažem, posla. Pa ne, ne plašim se zato što ponašam se onako kako sam želela da su se ponašali prema meni na početku. Da sam dobila te neke savete, verovatno bi mi bilo lakše dalje u karijeri. A s druge strane, to su opet stvari tehničke prirode koje svaki šminker treba da zna, a nikom ne mogu da dam svoje ruke. Opet ne mogu da idem kući i da vežbam umjesto njih. To je već na njima. Da. I nismo spomenuli u čemu devojke najviše greše. Kakve greške najviše prave? Što se tiče šminkanja? Odabir pudera. Zašto? Pa ne znam. Ne znam zaista. Obično totalno promaše tenda. Uglavnom bude tamni, je li tako? Da. U odnosu na telo. Nema konekciju sa dekolteom, a trebalo bi da bude potpuno ista nijansa. Da, mislim da gledaju nijansu tena pri odabiru, a trebalo bi da gledaju nijansu dekoltea. Obično lice svetlije. I onda u parfimeri ili gde god trebalo bi da obrate pažnju na dekolte, to bi trebalo da bude celina nakon završenog make-upa. Da, a viđali smo devojke koje
su do pola tamnije, dole svetlije. Da, kao maska, nažalost. Bolje onda bez šminke da šetaju. Ne znam kako to da im objasnim. Divno, ja se nadam da smo pomogli savetima i tvojim, da kažem, nesebičnim trudom i radom koji nesebično i ulažeš u sve to. Kaži mi, kako mogu da te nađu na društvenim mrežama? Pa na mom profilu marijajolić.mua. Mua, šta to znači za sve one koji ne znaju? Mua je skraćenica, make-up artist. Divno. Hvala ti još jednom i nadam se da ćeš nam doći opet sa nekim novim trendovima. Nema na čemu, zadovoljstvo je biti tvoj gost. Hvala još jednom. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje.